Naravno, nisam zadovoljan, pre svega da čestitam ovoj ekipi jedinstvenoj pobedi, ono što su prikazali. Pogotovo u prvom poluvremenu, da su mogli mnogo ubedljivije da vode na početku utakmice. Sramota jedna, generalno, i za mene pre svega, za ove igrače ovde i za klub, naravno, da utakmica kao utakmica može se izgubiti, ali da ovako delujemo, opet potenciran tih prvi 30-35 minuta utakmice, da je to bio vašar, ja najobičniji. Gdje smo, kažem, mogli mnogo ubedljivije da izgubimo, da gubimo, ne da izgubimo u drugom delu, dobro, to je sasvim očekivano, vodni su snaga, ali ti neki momci koji su došli nešto da probaju i ovi koji su tu, eto, mogu da kažem slobodno više silom prilika nego nekim kvalitetima da služuju da budu tu, ali moramo raditi prelazni proces sa određenim brojem igrača, tako da su oni prisutni, su pokazali da im nije mesto ovde, ali kako je, kako je. Eto, probat ćemo u ovom periodu da stavimo fokus na ove koji mogu i koji trebaju da nose tu priču i to je to. Dobro, da vam kažem, drugo poluvreme smo igrali, eto, ono, što kažu, jedan gol, ali očekivano, mi smo daleko Da. fizički dominantna ekipa Da. od jedinstva, mislim, to nije sporno, ali toliko nelogičnih rešenja, toliko nerezonskih šuteva, toliko nekih bojažljivih stvari kod određenih broja igrača, dominacije jeste tu bilo more nekih pokušaja, izglednih šansi i tako dalje, ali generalno mi znamo da imamo problem što se tiče napada i što se tiče tog dela, odnosno samog vrha napada igrača koji bi doneli neki kvalitet, odnosno napravili nekih situacija koje se stvore, ne čak ni izmislili gol, nego realizovali nešto ovde, ali eto, tako je kako u ovom trenutku, kažem, probamo, stvarno ne ide lako, ne možemo naći, ne nalazimo adekvatno rešenje što se to tiče pre svega tog centralnog napadača. Da ovaj momak koji je danas promašio penal i koji igra celu utakmicu, meni djeluje dosta interesantno, ali svi ti igrači koji dođu u jednom debelom zaostatku, fizički pre svega, pa onda da bi nešto nagovestili, nagoveštavaju oni, ali da bi doneli neki kvalitet u kontinuitetu, za to treba vreme, ali kažem, znamo, mi smo i prethodnim utakmicama i tu protiv Timoka i sad na ovoj prošloj isto imali dosta izglednih situacija, ali teško dajemo go i to je u fudbalu generalno najteže, tako da ništa, moramo ići dalje, moramo se boriti s ovim problemima i kažem, za 10 dana imamo ligu, imamo generalnu probu za vikend i normalno u toj generalnu probi će ekipa koja bude trebala igra dobiti full minute, dobit će celu utakmicu i eto, to što imamo, iz toga ćemo izvlačiti maksimum, nadam se još nekim rešenjima, neka su na vidiku i ja sam uvek optimista. Naravno. Mislim da pre svega je tu postoje dve stvari, postoji umor, a postoji druga stvar je mentalna priprema. Znači, dobro smo mislili da ćemo lako pobediti ovu ekipu, što bi generalno trebalo, ako objektivno pričamo, da bude tako, ali nije bilo tako. Kad se stegnete, kad imate protivnika iz prve lige, onda delujete neuporedivo bolje, kad dođe protivnik iz nižeg ranga, vi delujete neuporedivo, onda to je jedina stvar koja može da bude, nije bila dobra i dovoljna mentalna priprema, odnosno mislili smo da ćemo to napraviti onako kako nismo napravili, ali dobro.